Sve su u flotaciju su zastupljene sve kvalifikacije, svi, znači sva zanimanja. Od hranioca mlinova do gore radnika koji je sipao u bunker, sipanja, koji je sipao rudu. Pa više puta vidite preko zime ili kad ne ide vlažna ruda, ona se unutra sakuplja i zatvara se bunker. Mi smo imali jedan slučaj koji je bio nama zaglavljen čovjek u bunkeru unutra, pa smo ga jedva spasili. Okolo vršena, ogradili oko njega, pa spuštali su ovi službe zaštite, pa ga vezali. Koliko se on otkopavao, ono više dođe preko njega, došla mu ruda do guše. Jedva smo izvukli čoveka. Drugog čoveka smo izgubili u novim bunkerima, gde su bili grebači, on nije znao. Znao je čovek, ali kad je trebao da preskoči, njega zgrabila, kad je ruda krenula na dole da ide, odjednom nestao čovek, izgubili smo i onda čoveka u hranjenju. Znači, od hranjenja pa skroz do dole, to je bilo sve, kako da vam kažem, sve je to bilo rizično, sve je to bilo, čovek morao da bude skoncentrisan, pažljiv, jer i strme su bile stepenice, da se nije sklizno ni stepenice bi slomio ili nogu ili bilo šta. Onda na mlevenju, mlevenje je, mlinari su bili, koji je glavni mlinar, pa imao pomoćnika, pa imao hranioca pored njega. Znači, glavni mlinar je morao da vodi računa o vodi, o gustini, o veličini granulatu rude koje izlazi, o klasifikaciji rude koje izlaze kroz klasifikatore, ide u kondicioner, gdje se mešaju reagenci sa time i krene preko razdeljivača u flotacijske čelije. U flotacijskim čelijama, ako je naiđe krupna ruda, pa za glavi čelija, mi smo svi skočili odjednom da se od glavi, da se može da radi, nije smela nijedna komora da bude zaglavljena, jer automatski odmah kvari drugi proces dole. Kao što sam rekao, koncentrati uvek su morali da se peru, da se vidi šta ima u njemu, šta nosi, kako nosi. Ali, evo, zahvaljujući svim radnicima i zalaganju i našim rukovodijacima, to je sve ispalo kako treba. Kasnije, ovamo, kad se stigla nova radna snaga, novo sve, onda je sasvim drugačije bilo. Imali smo onda i inženjere smena koje su smenski radili, imali smo inženjere u pripremi, inženjere koje su radili, planirali, pa smo imali gotove recepte. Naprimjer, ja dođem na posao i u knjigu primopredaje smene nam piše danas ići će ruda sa tog i tog revira, međutim, ta ruda sadrži to, to, to i to, prema tome kombinacija reagensa je to, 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 to i to. Onda smo znali sve što treba da se uradi, jer smo imali napisano sve, ali to kad je došlo do jedne rude koju smo je znali, koji su znali i sa kopa i sve. Najteže je bilo taj početak kad je počeo rudnik sa tom oksidnom rudom, sa našim, evo, ne mogu da kažem toliko velikim znanjem, ali neznanjem, dok nismo usavršili, išlo je jako teško. Dobro, i što kažeš ti, znanje i neznanje, bilo je malo i straha i ta priroda, što kaže ona, vaša kolegnica je takva kakva je. I to je jednostavno jedan pogrešan korak i čovjek hodi. A mogu da vam kažem još nešto. Dobili smo mi jednu garnituru, to moram da kažem jer stvarno ja sam se za njih najviše i zalagao, jer su oni imali i neka umanjenja i nešto, ali su bila školovana deca koju smo dobili odmah posle nas, koji su stigli su tehničari iz Kolubare od Ozdo. Tu spominjam nekoliko, tu je Jeremić, pa Mrle, ovaj Trifunović, Slavko, pa onda njih došli oko 20-ak njih, tih tehničara. E, oni su jako brzo shvatili, valjda, pošto su učili, pošto su imali i predmet flotiranja i sve, tu smo imali veliku pomoć od njih, koji su nas, tako reći, zamenili, nas malo starije, koji su više trčali, više radili, više od nas. E, onda smo se mi tek pomalo odmarali.
Imali ste vremena za vas. A jeste sećate, mislim, sećate se sigurno u stvari, kad je krenulo ovo prvi put. To nikako niko da nam tako ispriča, ako možete vi. Znači, kad je ovo 25. juna, kad... Da, da. To je, što kažu, vaš koncert rad bio, to ste vi eksploatacije. Znači, baš ovako ga... pitali smo Desimira, on kaže, ja ne mogu da se sjetim. Znači, to nas zanima kako je uopšte atmosfera bila i u samom rudniku i recimo, i ljudi su verovatno izašli i pratili te kamione. Pratili su, ceo Majdanpek je onda bio na nogama, jer je ceo Majdanpek je bio pripremljen i zajedno sa rudnikom. Tu se školovali i muzika, tu se školovali svi drugi kulturno-umetnička društva su počela da radu. Sve je krenulo, kad je krenuo da se priprema za rudnik, onda je krenulo sve. Kad je flotacija sa kopa krenulo, kad su došli prvi Euklid, oni su bili poređani svi na prvu etažu. Jer onda nam je prvi slučaj, možda vam niko nije rekao, prva žrtva kopa je bio Dragan Bomo. On je bio floter po zanimanju, ali vraćen je iz Bora i onda je radio kao signalista na kopu. Da, to je prva žrtva kopa, jer on je bio točkovi tog Euklida, oni su bili puni, oni nisu imali unutrašnje gume. I onda taj signalista morao da bude pod bager, da skloni kamenje koje su šiljate, da može kamion da ide nazad, Euklid, da ne bi zgazio na taj kamen, da se buši guma. I on kako se savio dole da skloni taj kamen, ovaj šofer ga nije video, koji treba ide i zakači mu nogu. Noga mu je bila u bermu, uvučena unutra i ovaj bagerista počeo se dere iz bagera. E bre, ubi ste čoveka. I onda ovaj se uplaši i krene napred i onda ide skroz preko njega. I to nam je prva žrtva na ulje. E, to je bilo najžalosniji dan rudnika, jer su svi 15 ili 16 Euklida bila poređena na prvoj etaži. Licem okrenuti prema Majdanpeku, a samo taj Euklid što je bio zgađen, bio naopako okrenut. I dokle su njega nosili kroz Majdanpeku, oni su celo vreme svirali gore, puštene sirene. Dobro, sve ima što kažu i svoje lepe i ima tih ružnih, ali opet koliko je bilo muke i koliko je bilo teško raditi. Kao? Opet se radilo, a taj sam polazak rude. Polazak rude kad je krenulo trakom sa primarnog. I prva ruda kad je stigla u bunker, onda smo svi bili čekali na kuli gore da imamo kako je sipaju u bunker unutra. Kad su bunkeri bili puni, onda smo se rasporedili svako na svoje radno mesto. Tu nam je bio jedan langer, jedan visoki Francuz neki koji nam je prvi pokazivao kako se šteluju mašine, jer mi smo i Ljutica i ovi nismo znali kako da ih štelujemo da bi one bacale, jer oni imale vazduh, komprimirani vazduh, imali vodu. Jer mi smo tako zvano, flotacija se čini, zapravo počinje rečima aeracijom i levitacijom. Aeracija to znači vazduh, a levitacija je voda koja sprovede. I onda doterivanjem tih vazduha, ovaj nam je baš rekao, baš kod nas, ja nisam mogu ga razumen, dok nije došao Francuz jedan koji se oženio tu u Majdanpeku, pa mi je objašnjavao, kaže, pazi, Aco, prvi ventil komore otvoriš samo pola kruga, drugi otvoriš dva kruga, treći otvoriš do kraja, da bi se sada ta pulpa koja uđe u mašinu zadržala što više, da bi se mineral odvojio, da ne ide svaka komora da baci. Nego ona krene odavde pa da je tera ovamo do pola ventila dio urađa. Tu pa onda smo se svi popeli gore na platformu da vidimo kako se okreću mlinovi. Nismo čuli nego dogovarajmo se prstima. Mada smo u probni rad puštali mi jednu po jednu, ali to nije bilo tako lepo dok nismo videli
šta se radi kad je potekao prvi bakar. U to vreme kad se to desilo. Ali bio sam baš na tom mestu gde se zaglavilo. Na tom mestu. Ja sam radio onda, bio sam poslovođa proizvodnje u filtražu u Debeli Lug. I prvi sam, u trećoj se smeni to desilo, ja, moja je smena bila, ja sam otišao na smenu i trg dođe ovaj iz pumpne stanice po mene u filtražu dole i kaže mi, bre majstorato, ajde vidimo šta napolje, ko da se napolje nešto lomi. Rekao, šta ima da se lomi napolje kod nas? Rekao, sve u redu, sad radi filtraža, radi normalno. Radi, ali, kaže, zgušnjevači stali moji, kaže, rezervari su puni jalovine. Kako, rekao, puni, ja skočimo, dakle. I stvarno, ne možete da verujete kako jalovina dođe od Debelog Luga, pekom, ovamo, kad ne iđe na ograde, sve obara. To se lomi, čuje se kako se lomi ograde. I napunili se rezervari sa vodom u pumpnu stanicu dole, zaglavi se cevovod iz peka, to je doterao vodu u filtražu i sve odjednom stalo. Sve se bilo napunilo. Mi smo to u roku, meni se čini da nije trajalo ni 20 dana. Mi smo u cevovod su išli ljudi od filtraže do peka puzeći. Pa smo im dali vazduh usisivačima da može da dišu unutra, da čistimo jalovinu iz cevi. To je bilo nešto strašno. Mi kad smo otišli, gde je ona kod valja fundate, gde je ona probila, jalovina, gde je probila u pećinu unutra, sa kopa doterana je ova Holpakova i Dartova korpa, veličine 150 tona i baca je unutra u grotlu, ono gde se jalovina sliva. I mi gledamo dole gde izlazi iz pećine, ona izađe ko lopta, kako ide iz zida u zid. Baš u moju smenu, u treću smenu, onda smo zaglavili filtražu, ova osetila odmah gore flotacija, jer nemaju ovu našu vodu povratno iz peka, jer vodu smo crpili iz peka, pumpama bacili gore u flotaciju. Mi smo vodu imali iz peka. Voda je pek voda, dok nije narasto nivo jezera u jalovištu. Jer je ta voda iz jalovišta našeg, koja ste videli gore na kupu, to je povratna voda koju vraćamo u proces i da trošimo manje reagenca, jer ona je već bogata reagencima. Nama nije trebalo puno, kad imamo povratnu vodu, mi smo se svi obradovali, jer znamo da će proces da bude dobar. I imali smo jedan deo vode sa zgušnjivača, gde se zgušnjava, gde se vrši zgušnjavanje koncentrata. On se okreće, sada se on, znate, sada je sa vodom, zato se flotacija zove. Flota znači jedno flotiranje, to znači jedna voda, jedna količina vode koja sa bilo koji mineral ili pesak ili bilo šta brže se taloži kad ima veću količinu vode. I ta voda, na primjer, koja prelije preko zgušnjivača, ta je opet ide u rezervar i kod rezervara pumpa i baca je u gornji rezervar, dakle dobijemo slobodnim padom u flotaciju. Znači nije bila samo voda iz peka, voda je cela bila iz peka. Ali svu tu vodu mi smo ponovo vraćali u proces. A jezero, samo jezero, to je ogromno prostranstvo, veliko, gde su napravljeni kolektori. Kad je krenulo od ozdo, kolektor je napravljen, kako da vam kažem, ne mogu setim sad kolika je veličina, širina tog kolektora, jer ima otvore na sebi. Na kolektor ima po 3-4 otvora i onda kad se diže jalovina dođe do, dok se ne diže jalovina, dok ide voda, voda ide kroz otvore. Čim ne iđe jalovina do otvora, dođu ronioci, to većinom su naradili iz Beograda, dolazu ronioci i začepu te rupe na kolektorima i dalje posle voda raste, dođe do sledećih ovih otvora i tako smo iskorištavali vodu iz flotacijskog jezera. Je li vas ova slika, evo naočara, kao, ma ne vidite,
kad je pošao koncentrat za Bor, evo sam tu. Evo ovo, kaže da je pola za koncentrata, da recimo s tim možda završimo. Evo ga ovde, ovde negde Bizjak, ja mislim. Da, da, evo ga Bizjak tu. Kako se ne sećam, pa ispred moje filtraže ispred moje filtraže u flotaciju tovaran prvi kvap koji je krenuo. Da, recimo, evo kažete još opiše taj dan. Znate šta, ovo kad je krenulo prema Rudnoj glavi, tu je bilo u susreti Rudna glava i sva ova moguća sela, pratili smo prvi kamion koncentrata koji je išao za Bor. Jer smo mi najpre vozili FAP-ovima, FAP-ovi vukli koncentrat i borski i naši ovim putevima skroz prema Boru dok je nije završena pruga. Inače smo sve ovo je, ko da ih gledam kako su tovari. I znam ko je utovario prvi koncentrat. Jedan invalid, zvali smo ga invalid. On iz Rudne glave. I to onim rovokopačem, onim nije. Pa evo, moj deda, koji je Nikola, koji je bio stari rudar, radio najpre u Vršku Čuku, pa svuda kao rudar i onda kao jednog od boljih rudara, kopača, poznavajuća otkopavanja, jamskog otkopavanja, vratili ga u Majdanpek i gdje su radili dole na gvožđu, na piritu, na limonitu i onda je bio slom jednom rudnika baš u Aleksandri dole. I on je od sloma imao slomljenu kičmu i bio nepokretan. Išao je na nekim štapovima i tako se kretao po Majdanpeku. Drugi mi je stric. Stric mi je bio miner na kopu i miner prekopa. Isto radio po Kostolcu, po svuda kao miner živoj. Drugi stric, taj Aleksandar je, taj rudnik Aleksandra je po njegovom imenu. On je otvorio taj rudnik, prvi kramp udario, prvi ga otvorio u Majdanpeku. To je bilo dole u ovoj drugoj koloniji. Posle je prešao u Staricu, pa skroz je radio i na istraživanju rude na kopu. Dugo je radio i kao penzioner su ga vraćali ponovo na posao da bi kao miner, kao ovo da bi radio, da bi, pošto je poznavao. Taj Aleksandar je otvorio Bosiljkovac u Blagojev kamen, kao rudar, zvali ga iz Majdanpeka, Bosiljkovac kod Neresnice. Radio u Bosiljkovcu, otvorio taj rudnik. Pa su ga posle ponovo vraćali u Majdanpek na kopu gore da radi. Moj otac, kao rudar, i razbolao se od silikoze pluća i vraćaju ga iz rudnika, jer su onda nisu bili uslovi rada kao sad, na primjer da smo imali čizme, da su imali čizme, da su imali odela, šlemove, bilo što. Oni su bili bre u svinskim opankama, onim pletenim i radili u rudniku i došli i bosi i mokri i sve i tako se joj razbolao. Masku nije imao, radio je kao bušač, kao pomoćnik u rudniku unutra. A sve se to ručno bušilo, pa je to bilo puno prašine. I on se bio razbolao silikoze pluća i onda su ga premeštali kao šumara, radio malo, ali brzo i umro. Tako da sam ja ostao bez oca još on. Hoću vam kažem da od pokolenja i pradeda Janko bio rudar i svi evo do mene rudar, samo što mi je ovaj mlađi, srednji brat, najstariji brat bio kovač, ovaj drugi je bio, ali svi smo bili u rudniku, svi smo u rudniku radili.